Tomaševićkom. Ja, katastrofa. Krišom si, ja sedim kao sve ličnosti koje su u žiri. Ja sam sedeo u drugom redu. Još kako sam ja fina osoba. I ja sam video, ti si znači imao predstavu i pred orom ti si se umuvao. Sa mnom su sedele tri koleginice. Koje su, da ti kažem, pošto si jako nesuđeni profesor književnosti, koje su frau Gabriele? Ja, pošto sam muško, ne mogu frau Gabriela. Viš kako smo mi fini. Mi smo ukapirali da će tu nešto da budem, ali smo ćutali. Što znači, podržali smo vašu ljubav. Nije bilo ko u pesmi Zorice Brunclik, branili su našu ljubav. Je to tada desilo na toj Beoviziji kad je ona pevala Oro, a ti si se pojavio... Mislio si da te niko ne vidi, ali oko tablo je... U samom centru pre 4000 ljudi. Ali si se u prvi red ušunjao, pustio te tamo onaj čovjek iz obezbeđenja. Ali to tada počelo? Pa, jest. Znaš, ali ko... Jesam ja to probao da budem diskretan, pa sam onda ustao prvi da aplaudiram kad je Jelena pevala. Pa da, divna diskrecija. Jest, tad je počelo i onako nešto oko Eurovizije se... Dobro. Definitivno zahvatalo. I veruj mi da to nije bilo sad kada smo se preslačili, ja, pošto snimam više emisija, kaže, ko vam je ovo u našoj garderobi? Jesi video koga smo stavili? Na četiri fotografije. A tebe nema. Moja supruga. Tvoja supruga, ali bez tebe. Ne, meni dovoljno. Dobro. A kaži ti meni, ja sad, da li tebe proganjaju paparaci? Ja nekako imam osjećaj da nešto te Bosićić otiš ovamo, da otiš onamo. Jel to istina da zapravo, što je meni jedan kolega pričao, da ste tebe jurili kad si išao da baciš kesu s džubretom. Yes. Mislim, šta izbacuješ, jel sad? Kako izgledala ta situacija s našim paparacima? Znaš šta, mnogo je zanimljivo. Ajde da čujem, to me baš interesuje. Nekad se desi kad je nešto zanimljivo u našem životu, tipa kad smo dobili Ninu, da fotografi čekaju ispred zgrade. I onda ih komšije nešto rasteruju, pa se oni svađaju i tako dalje, pa nam se komšije žale kako su tu neki fotografi. Jednom se desilo, na primjer, da su me uslikali, ja sam ih video, prešao sam ulicu i došao sam iza tih kola dok su oni pregledali fotografije. Ja sam rekao, je mogu ja da vidim? A oni su bežali kao da ću ja da ih ujedem. Pa onda, na primjer, to kad sam bacao smeće, čovjek se bacao onako između kola, kao da znam neki skakavac, malo igra se komandu sa, kažem, čoveče pobogu, pa stvarno, znaš kao, bacam smeće. Ništa od toga nije prikazano, to nisu nikakve atraktivne situacije, kako ti kažem, imam osjećaj da se i oni malo igraju. Da. E, a bilo je jednom, zvonili su nam na interfon i kao, Ivane, možete, molim vas da siđete da vas uslikamo u 4 stepenje, ne možemo više da čekamo. Kao, je li ovo moguće, razumiješ? Ali znaš šta, ova jedna emisija koja prati javne ličnosti, javno moram da kažem, mislim da je to prevršilo svaku meru. Znaš, kada kamera prati javne ličnosti. Imao sam situaciju kad su pratili jednu moju koleginicu koja ima decu, koja je mislila da su u pitanju, na primjer, neki ljudi koji će da joj naude, jer je bila sama s decom i nije smjela da vozi više. Bilo je mnogo negativnih situacija. Mislim da... Ok, možemo se igrati paparaca, šta sad, i mi idemo, vi nas slikate, mi se kao nešto krijemo, vi nas jurite, ali ovo je, to snimanje kamerom, mislim, malo mi to ni zakonski nije jasno, je li to zakonski, je li to ispravno? Pa za sada jeste, zakon nije to regulisao, da, zakon to nije regulisao, znaš da sam ja primetio pojavu kad sam radio onaj tabloid, jel, komercijalna na BK, da pevačica, eto sad mogu, pošto imam atmosferu, tu su nam inače i Budi i Fin, tu su i koleginice u publici i Color Press grupe, buduće novinarke raznih sajtova i šarenih izdanja, ali sve su fine, tako da vidim da dobro izlažeš, vidim po njihovom smehu da će biti gledana emisija. Elem, znaš ti da pevačice, ne znam, a to verovatno nije u pop muzici, pošto se mnogo družiš ti s muzičarima, pevačice narodne muzike vode sa sobom paparace u garderovu, pa onda on njoj kaže, ajde malo izbaci, malo ubaci. Mislim, kad je silikon, to malo ide teže. Na prirodno, ko kod Jagodinke Simonović je lakše. Ali kod silikona je teže, razumeš me to. A znaš šta je to? Stvarno, onako ćemo pravo. Nekad mi se čini da ljude koji ne preferiraju taj vid marketinga, onda stvarno ih malo love, pa ih hvataju u nezgodnim situacijama, da bi ovim drugima prodavali prostor pored, na primjer, glumaca. Ima i toga. Nama su novinari često puta rekli, jeste vi normalni? Mi hoćemo vas da stavimo novu novinu besplatno, nama ljudi plaćaju da budu. Kažem, ne, po tu cenu ne. Tako da ima svega. A kaži mi, stavo ovaj slikanje deteta da ili ne, znači pokazivanje da ste se venčali, šta ste, kakav ste to, Jelena i ti, u demokratskom dogovoru doneli dogovor, da li pokazujete ili ne pokazujete. I tu je bilo, jel, na Facebooku zloupotrebe, koja nije nimalo naivna, i kad je u pitanju tvoje lik i delo, ja sam te kao manijak društvenih grupa tražio na Twitteru
i na Facebooku i onda ukapiram, pošto znam način tvoje komunikacije, da to nisi ti. Jel' tako? Znaš ima šta? Ivana Bosiljčić pa šta ćeš da ispričam? Ima ono za Grčkoj, da, za dejte da, Facebooku. Kad je bilo, izašla je fotografija na Facebooku na nekom Jeleninom lažnom profilu kao moja slatka Nina. I sve novine su bez razmišljanja to prenele. To je bilo u svim novinama, i dnevnim i nedeljnim. I onda smo mi izdemantovali da to nije naše dete, međutim priča se nije tu završila, jer su nas kontaktirali ljudi koji su nam rekli da je to dete prodato u Grčkoj za ne znam koliko hiljada eura. I mi smo se za malo našli u sred kriminalne istrage, zbog nečije šale. S druge strane, bili smo na letovanju i ja nisam znao da je neko otvorio lažni Twitter nalog. Koji je a to nije tvoj! To je onaj čuveni što je to bila pljuvačina znači, po kolegama. Što je krenulo, to smo mi rekli, to je krenulo najnormalnije. A onda su krenuli da prozivaju sve redom. Dobro. Mislim, možda mi je najbolnije bilo prozivanje Dače i Kodinovića. Kako ti kažem, mislim, to je jedan od mojih omiljenih sportista, čovjek koga poštujem, koji ide kroz život, bre, gazi, ono, razbija, znam. I onda je odjednom tu neko pravio neko prozivanje na tu temu. Pa, i veliki su mi problem napravili. Kada sam se ja oglasio i rekao da to nije moj Twitter nalog, onda su rekli, ja da sam tako pisao, ja bi isto sad rekao da nije moje. A stvarno, to su ružne zloupotrebe. Međutim, otvorit ću i Twitter, i Facebook, i snimit ću sebe, reći ću, ovo je moj Twitter nalog, nemam vremena da tweetujem, ali vas pozdravljam, čisto da ljudi znaju. A ne, moraš da... Je to rešenje? Pa rešenje, moraš da se ti oglasiš kad sad političari, svi živi, sve što imaju da saopšte, komentarišu televizijske emisije na Twitteru, to sad, da li je spora neka televizijska serija, ili je brza, ko je kako emitira, to sve na Twitteru, nije događaj ako ne tweetuješ svake sekunde. Ne mogu, stvarno, onda neću otvarati. A ti više voliš da ideš po Fruškoj gori, po manastirima i tako dalje, ali vidiš novinari te vole. Sad ću ti reći jedan primjer. Šta ću ti reći jednu stvar? Ti si, na primjer, jednom zamolio novinare kada je bilo, došao si jednom iz Fruške gore, bile su ti malo cipele, nisu bile... Blatnjeve. Blatnjeve. Sve znaš, Filipović. Pa da. Znaš, to je bilo za promociju Ranjenog Orla. Jeste. Ja sam baš bio nekom na Fruškoj gori i došao sam u ozbiljno blatnjevim cipelama i očekio sam da se još ljudi nisu skupili, međutim, to je sve bilo krcati. Kad su krenuli da me slikaju, ja sam zamolio fotografa i rekao, molim, dajte mi 2 minuta samo da se očistim. I nikad nije izašla ni jedna fotografija s tim blatnjevim cipelama. Sve se možemo dogovoriti. Znači, malo se pravi senzacija kao javne ličnosti novinari, to je rat. Da, kako. Ti uvek imaš osmeh, zato tebe novinarke posebno vole. Novinarke. Novinarke, da, flertuša si, mislim, medijska, znači nikad se tu ne pređe granica. Ja, katastrofa. Opa, flertuša. Znači, osmeh koje otvara vrat. Mislim, to ti je imidž, nisi neki mrgud. Hoćeš da ti pričam kakvi su glumci, baksuzi iz generacije 20 godina starije od tebe. Nemoj. Ti si druga generacija, vi ste ona post-titovska. Sportiš nasmer. Vi ste oni koji su socijalizma krenuli put tranzicije i tako dalje, jel? A mi imamo, bar mi imamo razloga da budemo namrgođeni. Pa znam, nego smešno mi je to kad ti tako pričaš, tako gledao sam, znaš, spremao sam se. I onda kad mi kreneš te priče tužne u tim ispovedanim emisijama, jedan na jedan, kako si ti introvertna ličnost. E, nije tačno. Kako? Šta je bilo? Nije tačno. To sam samo pričao u emisiji Studio Bulevar kod Dejana Ćirića. Kod Ćirića. A znaš zašto? Kod Jelače pričao. A znaš zašto? Dobro, kod Jelače je bilo malo veselo. A slušaj za Ćirić. Ćirić me uhvatio u jednom momentu kad mi je stvarno bilo loše. Onako, bio sam sam, očajan, a kao imam sve i svi misle da se neka faca nešto. Ja kažem, druže, nemoj, molim te ovako da izlazim na televiziju. On kaže, a zašto ne? Ja kažem, u stvari, da. Ajde, sad ću prvi put da ispričam da nije baš sve tako bajno i nije baš sve tako divno. I ispovedim se, kako ti kažem, mislim, Bog je čuo moju ispovest. Čuo je, brzo mi je došla Jelena i sve ostalo. Samo nemoj pred novinarima da najavljuješ da hoćeš još dece, jer su oni već... Krenu s pregledom. Nisam majke, znaš da tebi jezik često brži. Hvala novinarima. Pazi na preskonferenciji, treba ti PR neki da te modifikuje kao ja. Znači, otprilike, moraš malo da kuliraš. Ne smiješ novinarima da pričaš šta ćeš da radiš u narednom periodu. Nikad više neću reći, ali 6 je minimum. Dobro. 6 dece. Ele, Toni Cetinski, kad kažemo to ime, šta kažeš? Kakav pevač? Muški, neviđena. I imali smo jednu jako lepu priliku, on je veliki prijatelj emisije Tabloid. Tako volim da zavirim u garderobu kad ti pevači pripremaju se šta jedu, šta piju, a ne da se čovjek smršao. Pa će dok je tajno, ne da ima fanove, sjajan pevač. Prilog, dakle, Toni Cetinski, ekskluzivno za Tabloid. Je,
još uvijek zbog tebe hodam po staklu, ko da ludu glavu zaustavim, ko te je doveo meni baš takvu, da te srce kao nikog zavoli. Svoj ću život za života zbog tebe prevariti. Toni, evo, ja sam prvi put imala priliku da vidim da se neko ovako druži sa fanovima, da im posveti neko vreme da se slika sa njima. Šta to znači za tebe? Pa mi smo uvijek pazili na naše fanove, ono, i dogovarali razne stvari, susrete, akcije, humanitarke, razne stvari. Uvijek smo nekako interakcije sa publikom. To PR služba jako vrhunski odrađuje već godinama, a ja volim. Jednostavno volim biti s ljudima. Šta je ono što najviše traže tebe? Da se slikaju, da dobiju autogram? Da, uglavnom je to slikanje, fotografiranje i u stvari i potpisivanje karata ili autogram karti. Ali ja mislim da to je ono više da ostane uspomena, ali druženje se možda i pamti duže. Ovo je ono ostale, znaš, vidiš, dobio sam potpis, a ono drugo, to druženje i ta neka energija koju razmijenimo prije koncerta je, ostaje možda i duže i dublje urezano u ljudima i meni. Imala sam priliku da vidim malo preko lače si dobio, međutim linija ti je savršena. Nije još savršena, ja sam perfekcionista, samo mi je trebalo natjerati. Napokon sam se natjerao malo i nećete se moći riješiti moje linije, samo da dođem do savršenstva. Možemo da čujemo recept jer ima ovde i onih koji drža dijetu, pa bi im i tekako značila podrška i neki savjet. Ja sam se borio sa... Ne falila motivacija, znači ja sam samo putovao, brzino sam se hranio, nevaredan život, onako vodiš i jedeš u stvari kad stigneš. Može se slobodno jesti kad god si gladan, samo treba paziti da se jede. Ja uglavnom jedem piletinu i zelenu salatu najčešće. Ono, jedan dan u tjednu si dam oduška pa mogu sve, ali samo jedan dan u tjednu. I svaki dan, pošto sam jutarnji tip, svaki dan ujutro idem u teretanu i pješke idem u teretanu. Znači ima to kombinacija između trčanja i hodanja. Nije samo trčanje najzdravije i najbolje, nego treba kombinirati. Nije to ništa sad velika filozofija, ali treba tu početnu volju i krenuti. I stvarno sam, i puno se bolje osjećam od tada i... Automatski, pošto sam jutarnji tip, kasnije ne bi mogao više vježbati kad se najedeš ili kad si navečer, ne daj Bože, nema šanse. Onda, pošto ujutro se budim u 8, u 9 se otvara teretana trenera, imam ko mi čeka u 9, to je nekakav režim, ajmo ga nazvat. Automatski, večer prije ne možeš izaći van. Znači, nema više dunje, kajsije i to što te čini debljim je to alkohol. Je bitno smanjen i ne paše mi organizmu. I stvarno je istina ono u zdravom tijelu, zdrav duh. Evo, pored ovih koncerta, da li već nešto, mada CD jeste izašao, ja mislim, prošle godine, da li se tu već nešto novo pripremi, da li ljubav i dalje ostaje kao inspiracija? Tako si mi rekao, jer prošli put zaljubljen si u ljubav, ljubav je večna inspiracija, ali to ostalo i dalje? Inspiracija meni i mojim ljudima koji mi pomažu, suradnicima, je ljubav uglavnom i to je vječita inspiracija. Sad će ovih dana ući studio. Prije toga ćemo snimiti duet sa Željkom Joksimovićem, tu ćemo, ja mislim, napraviti veliku stvar, jer je stvarno pjesma koju smo odabrali i meni i njemu jako sjela i probali smo neke probne snimke, smo snimili, naši vokali se fantastično slažu, ono baš boja vokala, jer možete biti strašan interpret i pjevač svako na svoju, a ne znači da bi se to moglo upariti. Ovo se jako dobro složilo, vokali nam se jako dobro slažu, tako da očekujte dobar, stvarno odličan duet. I on će izaći isto tako negdje u martu i aprilu s albumom, a tako vjerojatno i ja. Ićemo singlovski pa ćemo paralelno izaći sa dva albuma.
ću proći, jer priznaću je. Hvala lijepo, pozdrav vama i Novom Sadu i svim onima koji vas gledaju i uživajte, ja ću uživati sigurno. Tonice ti pevačina, jel? E, nego šta. A kako bi ti i ja kad bi duet snimili, a? Kako a mora nešto retro da bude. Ajde, hoćemo. Ko nekad u osam i sad prođem ulicom tvojom i zdanem tad od prozor tvoj. Da naučiš reči. Pa naučit ću, nisam zatekao si me da si nešto od Čolića rekao, nego kaži ti meni imaš li ti doživlje s obožavocima, anegdote? Ja, imam jedan najsveži moment. Ajde. Bio sam u Kragujevcu sa Jelenom i Jelena izađe nešto da sam u posluge, ja ostanem u kolima, izađem da vidim nešto far i prilazim jedan desetogodišnjak. Kaže, ti si glumac, jel da? Ja kažem, jeste, zdravo, ja sam Ivan. O, kažem, a ti si? Ma, ja sam dete. Sjajno. Ma, ej, a to postoji jedna stvar što ja mislim da tebe stavljaju u švah. Trovača. Švah. Ja sam znaš da sam dva put bio mister lapsusa. Elem, stavljaju te u fah švalera, trovača, nekih dramskih uloga. Ti si rođeni komičar. To sam u maratoncima pa, video. I nikako da dobiješ komediju i nikako taj film u onim... To mislim dve, kad bih ja analizirao tvoju karijeru. Fali tih komičnih uloga. Znaš tebe, znaš... Pa sad, ja radim tek 10 godina. Tek 10, ali na radiju ti se za tih 10. Kada bi ti ovaj ministar Krstić priznao sve ovo, ti bi već polako mogao i ka penziji da ideš, koliko si se naradio. Pa jesi se naradio? Kad statistički pogledaš... Statistički da, iskustveno ne. Jel? Dobro. Jel, kad smo već kod toga... Kakve su, jel, ženska publika, jel? Ima li tu nekih nepristojnih ponuda? Nema nešto, si krenuo Srpkinje da mi hvališ kako su super... Nemojte se te patetične priče. Ne, Srpkinje, Srpkinjice. Ne, Srpkinjice. Gospodičiću, jel, kako te zovu. Ele, jel bilo nepristojnih ponuda svakakvih vremena i na društvenim mrežama sveta? Srpkinjice, ne, to se odnosi. Ja sam nastupao i u Subotici i razumeš svuda. Nisu uopšte žene tako... A neću da kažem arogant i agresivne kao što ih predstavlja, kao što i mi nekad umemo da ih obojimo. Zavisi od nas i ti znaš sam. Dobro. Kako se mi postavimo. Ali mislim, stvarno nije da se neko zakačio na tebe ko baš malo naporan i to nisi imao neprijatnosti. Sam ja to rešio u tri poteze. Kako si rešio? Najnormo, lepo, objasniš lepo. Pa što menjaš onda toliko često broje telefona? E pa i ti previše pričaš, hoću da hvalim naše žene, šta im fali? Šta im fali? Šta hvališ žene? Nedavno žene, dobre su žene. Nemoj patetiku da nisi. Što menjaš često telefona ako svi tako fini? Zato što me njihovi muškarci zovu da me grde. Da te grde. Ne, šalim se. Menjam telefon često zbog novinara tabloida koji me zovu da me opominju da dođe na vreme. Dobro. Zbunio si me. Nema. Kaži mi, molim te, da. Kako si se oslobodio treme, jel, kada si prvi put nastupao, kako se ono zvao bend Rock Apoteka, kako ti sad mene prozivaš u tabloidu i to nije lepo pred ovom mojom publikom, kako ja ne znam tekst jedne jednostavne pesme, a ti nisi znao tekst pesme, niko kao ja, niko kao ja, niko, šta to ima teško da se nauči? Objasnim. Mene prozivaš za ko nekad u osam, ti nisi u stanju to i znači moraš na jednom koncertu to dospevaš. Znaš šta sam tad rekao? Da. Nikad u životu više na scenu neću stati. Pa ko te nagovorio da praviš koncert? Ne znam. Što si odlučio pored? Sam sebe sam nagovorio da bi savladao taj strah, tu blokadu. I sad rekord za rekordom, ono, dešavalo se i po 2000 ljudi da skupiš ono... Ali samo pod uslovom da znam tekst. Jel, da znaš tekst, dobro. I naučio tekste, znaš kako je to bilo kao ja. Jesam. Jel, još ćeš otpeti na nekom koncertu, nemoj stalno da red recitovanja, da nas edukuješ, ili tako. Mogu odmah. Nije edukovanje, poezija je i zabava. I zabava, veruj mi, i postoji. Ovo što ti ja radim, Vragolije Branka Radičevića. Vragolije Branka Radičevića.
Ko je to Ludorija, ej. Znaš, momak, moma, ovo ono, travica, mravi, ja u meni ludilo. Soft erotika, dobro, fino, fino. Ovaj, jel neka si razmišljao tako malo s tako nekim rock programom da presećeš i kakav je ovaj novaj, novi program što ćemo slušati? Jel drugačije ono jeste, što malo, malo je opasniji, dobro. Zato što malo govorim i o ljubavi u ratu, naprimjer, mm-hmm. kako je to izgleda 1914. Kako su naše prabake pratile naše pradede i kako su se oni vraćali. Ne mogu, a da ne proslavim rođenje deteta, mislim, uopšte naše dece, ne mogu da se ne podsjetim predaka, bit će možda malo tvrđe zvuka, bit će malo bezobraznije poezije. Op, a bez A pesama? Ne Vuka Karadžića. Aha, dobro. Ne, ne, razumiješ. Znam, nego, nećeš to nema ovako. Malo, ali mora... A fin sve nešta, dolazi, fine pravio, gospodje. Kad sam, pa nemaj, po kad sam se ispovedao publici kroz dobro. Onaj prošli dobro. Nastup, tad sam stvarno bio sam. Da. Ali sad imam onako odgovore na mnoga pitanja koje sam tad postavio i moram to da proslavim. Dobro. Lepo. Eto doći. Da ti doći ću. Ne, doći ću, ali moraš da ispuniš muzičke ne. Želje. Slušaj, ti si dobro. Sići ću u publiku i daći ti mikrofon. Pevaćemo ko nekad u osam. Razumiješ? Pa nemoj ko nekad daj o Čolića. Bolje sam sa Vlada o Čolića. Čolića šta, sve šta znam. Šta o Čolića? Mađarica. Bravo, luda. Mađarica? To sam sa Vlada. Su, preživiš oblacima mala. Sve znam. Dobro. Čolića znam. Dobro. Ovo je suviše bilo što znam. Ja, znaš da ja znam sve. Pa znam. Jel si birao repertoar po svom ukusu? Od yes. Farnog Valjka yes. do Čolića, do Stojnića, svašta ima. Yes. Džibonija. Jesam, da. To je ovaj... ispostavilo se da to nije samo moj muzički ukus, nego i muzički ukus na hiljade drugih ljudi na ovim prostorima. Ovaj, a zapravo to su... Ne, kad najavljamo, kažemo da ja pevam Evergreen. Međutim, mm-hmm. ja pevam i savremenu muziku. Ali to je takav kvalitet pesme, pod jedan, da može da stoji uz poeziju, rame uz rame, a drugo, da su to sigurno pesme koje će ostati za vazda. Da. Naš. Za kraj ćemo vidjeti Podlugove. Tu sam hteo da prenesem atmosferu. Ti uđeš u publiku i publika peva i jedan momak je fantastično pevao. Ja znaš ko je to? Nemam pojma. To je Aco Rakić, moj drug iz Užica. Dobro. Koji ovaj, je bio na plaži u Rafailovićima. Taj to je moje društvo iz Užica. Poznati, i odlično peva. Moje društvo iz Užica. Ste vi vežbali ili njemu spontano došla ta pesma? On je. I njemu Vujke Bog je tu dao. Bio, ne, naš njemu dragi, Bog dao. Da, da, i Vujke, i Vujke je bio Vujke na tom. Je ovaj. Ej, Ivane, prvo, hvala ti što si došao na vreme. Čekao sam te, jel, želim ti puno dece, pet si rekao da hoćeš, šest, tebe sam čekao, šest, tri trudnoće sam te čekao, pa računaj, tri puta po 9 mjeseci, znači, ali sad smo to imali povod, ti dolaziš u tabloid povod, samo kažem koliko sam te čekao, a najviše hvala ti, Filipović, sljedeći put kad dođem, sljedeći put kad dođem. Biću kao Ivan Bosevčić, tako ću da budem. Ali ne, znaš šta hoću da ti kažem? Hvala ti, ja ne pamtim emisiju, izgledalo mi je kao da je nedelja kod mene, kod kuće jedemo kokice, nešto dijetalno badem i to, i družimo se, toliko je bilo opušteno, kao da je bila dnevna soba pa smo otišli na terasu da nastavimo čapraz divana. Jel smo preterali? Ma je bilo jako opušteno, razbit ćemo s gledanošću, Bosiljčiću. To ti je cilj. To mi je cilj, ja da budem da cilj da se vidimo malo da se slažemo. Slažemo se. Nemamo ništa protiv gledanosti. Nema toga. Za kraj slušamo Podlugove, moja omiljena pesma. Hvala ti što si bio gost emisije Tabloid. E, zadovoljstvo mi je bilo. Hvala. Živeo. Sjajno. Podlugovi, za kraj. Zima je bila sa puno snega, čekao sam za travnik vezu. Stresla je sneg sa plave kose, čekajući voz za brezu. Zima je bila sa puno snega, vozovi mnogo novih lica nosele, ali nje nema. Kao onda strese sve za svoje kose.
čekao sam za travnu tezu. Stresla je snijeg za plave kose, čekajući voz za brezu. Zima je bila za puno snijega, vozovi mnogo novih lica. Ali, da kao onda strese sneg sa svoje kose. Kroz podugove i ja ne mogu sve i da hoću zadovoljiti malu kapu što pozori idu tajnu noću. Kroz podugove, kroz podugove. Plata porušuje programu. Začuvajme naš javni servis. Дзевјатого новембра Радиотелевизија Војводини преславела свој 64. родзени ден. 1949. року на Хабог Радио Новог Саду по перши раз емитована програма. Тон достал и телевизијну слику 1975. року, та телевизијна програма того тижња преславела свој 38. родзени ден. Славелоше на два способи. Роботники организовали змагање за најлепши војводјански мафин зо звојводјанску музику у кафе-клубу Атина у центре Новог Саду, а потим на Светочности, котра организована у студију М, генерални директор Срдјан Михајловић се огляднул на рок котри за нами. Радили смо то да смо успели да сачувамо и повећамо своју гледаност и да побољшамо свој програм pre svega u Vojvodini, ali ono što mislim da treba svi da primetimo jeste da je naša gledanost i van Vojvodine postala nešto što ima svoju prepoznatljivost i vrednost. Preko 30% stanovnika Beograda nas gleda svaki dan, preko 50% građana Vojvodine koji gledaju televiziju nas gledaju svaki dan. I to je nešto što nas pre svega obavezuje. Obavezuje da ono što oni očekuju da vide, ono što oni očekuju da čuju, ono što jeste naša funkcija, to je da budemo u funkciji građana, da to bude ono što jeste naš zadatak i naša misija i vizija. Na centralnoj svetočnosti dodeljeni tradicijni ročni nahradi kotri za viznačni rezultati dostali 17 zanjati u radioteleviziji Vojvodini. Лауреат того рочни награди, котра ше додзелјује по седми раз за вкупне авторске дјело у областци телевизијного новинарства, Михал Рамач, новинар и телевизијни автор. Фахови жири окреме похвалјал јого документарни телевизијни серијал «Булото пред 20 роками», јак и историјни серијал у 12 епизодох «Дунај за навше» и визначило Рамачово телевизијни серијал јак најлепши приклад по швеценеј, озбилнеј и авторитативнеј телевизијнеј форми. Зелим то ту награду Тељој Келјој мож подзелјит за шицкима хтори учасували у тих проектох хтори у једно робиме уж да скелје роки о подијох пред 20 роками из 90-х рокох о Дунају и да једних других зато што колективна робота вељо људзе уложели, вељо труду, вељо фаховости, вељо дзеки и знања шицким сом им широ позековни, позековни сом и патрачом хтори патра, то ти емисији
i radujem se že naša radiotelevizija u Vojvodini došla šćešljivom u koncu išće jednog češkog roku. Kad sam še po štiroh rokoh u Beograde u Danasu vracel do Novog Sadu i počal robiti u televiziji Vojvodini, jak istoričar požadal sam robiti emisiji na istorijni temi, dostal sam potrimovku, odnosno možljivost robiti, to dostal jednu savršenu ekipu za taki roboti i tak sme napravili štiri epizodi o 1989. roku u tedišnjoj Jugoslaviji i u Ostočnoj Evropi, o padu komunizma u drugih državah i o mocnjenju nacional-komunizma u Srbiji. Emisiji boli dobre prijati, idućog roku sme napravili šest epizodi o 90. roku, ktori bol išće dinamičnjejši, mož povest vševecej zbuvanja u Jugoslaviji, všemenje u Ostočnej Evropi, ktora postavala normalna. Posle toho, u dohvarki za stotu istu ekipu, co budeme dalje, nadumali sme napraviti jednu istorijno eseističnu i filozofsku častočno pripovetku o Dunaju prez Viki, o ljudoh co žili na Dunaju, o narodoh co žili na Dunaju. Napravili sme 12 epizodi i oni relativno krašnje patreni i reagovanja mame interesantni po trimovku i teraz zakončujeme 6 epizodi o 1991. roku o konječnim rozpadu Jugoslaviji. Televizija čo me pricahla? Pricahla me preto, že som, jak poeta, vše vidzol švet u slikoh. Znači, ljem teraz, keď u tih rokoch probujem da co robiz na televiziji, to preto, že mam možljivost, znači, to ti sliki ukazac i drugim, tak jak ih ja vidzim, normalno nije ja, ali je to ti co robja vjedno zo mnu zo znimanjom, zmontiranjom, zo zrežiju, znači, tak jak ja vidzim Dunaj, tak jak vidzim život kolo sebe, to ukazac zo televizijnu sliku. Dunaj, Danubius, Dunarea, Donau, Duno. Moje poručenje se odnoša uglavnom na život običnog čoveka, na čuvanje česti, čuvanje moralu, čuvanje štirosti, otvorenosti i ljubovi, a dejaki široki poručenja na iste sam nikda ani nje razdumao, že mam krem poetičnih, ktori u knjiškoh. Gledate Paletu, izbor iz emisija na jezicima nacionalnih zajednica. Budućnost počala. Pred Kuzvecejak tižnjom na Fruškej hori na Červenim čotu postaveni davač zo zmocu 100 kW, kotri emituje digitalni signal domašnjih TV stanicoh, a zo signalom zalapena skoro cala teritorija Vojvodini. Puštanjem ove inicijalne mreže država može da krene sa kampanjom. Za spuštanjem te inicijalne mreže država može rušiti zo kampanju. Može početi tolkovac novi pravila emitovanja. Tiž očekujem, že i trgovišće budze porihtane, že šitski ponukače ponuknju co ljepšu cenu primaču hraždana. Mislim da oba javna servisa i radiotelevizija... Dumam, že obi dva javni servisi i radiotelevizija Srbiji i radiotelevizija Vojvodini maju obovjasku i zadatok promovovat tot projekt. Že bi zažil na pravi sposob, že bi še ljudzom potolkovalo, kad je zdaco nje poznate i unuje prijamelo ih, že bi kupili najljepši i najtunši aparati za prijem digitalnog signala, že bi na koncu rezultat bol jasna slika i dobri ton. Za prijem signala potrebne kupiti digitalni primač u DVB-T2 formatu, co po slovu fahovcoh sučasnjejša tehnologija jak u žemoh u okruženju, abo kupiti televizor so s digitalnim primačom, ali ih išće njedveljo u ponukanju. U bar s malim procentu televizori, ktori drahi, visoka klasa,
može še prilagoditi našemu signalu. Takže, to ti ljudi, co kupija i co išće jedan čas budu kupovat televizori, muša rahovat na to, že njehodni lapic signal naše digitalne televizije. S drugima slovami, zaš budu mušić kupić receiver, ktori bude robić po tim T2 standardu i so s tim receiverom već kad hodni lapic našu digitalnu televiziju. Ljudze už pomali muša rozdumovat za kupovanju receivera. Vari Slavko Monar zo Zruskovog restura, kotri už da skeljo roki provadzi digitalizaciju u nas i u okruženju, i vyznačuje, že digitalni signal programoh u Srbiji tirva už jedan rok. U drugoj polovki 14. roku počinaju še hašic analogni signali. I to še bude verovatno robiti po tih regijoh, to regionoh, to oblastoh, takže pomali budu hašiti, takže 2015. bi trebalo da še to skroz zahaše analogni. I teraz to, napríklad, ne bude mať tot digitalni receiver, tej novej DVB-T2, on uopšte ne hodzi našo programe Patrice. Tot sistem naš T2, on pokriva šitski, jak da povem, šitski sistem ima za digitalizaciju. Takže zoznim še odno Patric, malte ne komplet šitsko. Znači i Horvatsku še odno Patric, i Mađarsku i naši. Tot trošok najmenji počustvuju hraždanje u Horodoh, bo digitalni signal pušča kablovska televizija i njet potrebi za kupovanjem resivera. Ljudze u Valaloh, abo menjših stretkoh, dze njet kablovskej televiziji budu mušic kupi za aparat, kotri teraz košta od 5 po 8 tisjači dinari. To jedini vidatog i posle kupovanja resivera njet dodatni troške. Dako zljepše preidu toti kotri žiju na samim siveru pokrajini. Pripadniki Mađarske nacionalne zajednici kotri žiju u pograničnej časti hodni refundovat stroški kupovanja aparata u vrednosti 15 tisjači forinti, odnosno kolo 5,5 tisjači dinari, ket pridaju rahunok fondaciji Sekereš Laslo u Subotici. Ko sebi misli dobro i ko želi malo da gleda unapred, to sebe dobro duma i to patri do budućnosti, to sigurno riši kupić daku zdrakši model, a to budze aparat kotri hodzen prijac DVB-T2 signal, bo taki aparati hodni lapac signal jak za domašnjih, tak i za sušednih releje. Nje treba zanjezbat za njih fakt, že digitalna slika i ton veljo kvalitetnjejši od analognih, a šitsko toto hodno primac prek običnih antenoh, kotri še postavija na zakrice hiži abo budinku. Konječni prehod na digitalnu sistemu TV programov u Srbiji muši bud zakončeni po 17. juni 2015. roku. Na tribini o informovanju na jazikoh nacionalnih zajednicoh, kotro organizovali Združenje novinarov Srbiji i Kancelarija za ljudski i menšinski prava, učešnjiki porovnali iskustva z naši žemi i Evropske unije, a vyznačeni glavni problemi s kotrima še zočuju mediji na jazikoh nacionalnih zajednicoh. U radio televiziji Vojvodini, kotra informuje na dzešec jazikoh, to bezpenježnost i nedostatok mladih kadroh. Manjinske redakcije ne možemo zarediti i reći... Menšinske redakcije ne možemo zamarznuti i povest odlično mame programu na dešet jazikov i to ljude robija, tak jak robija i u statusu u jakim robija. Od tih dešet redakcijog da jedni maju dvojih zanjatih, da jedni sedmerih, tak da jes jedena cecero i mušime tumac, njeljem na toto že bizne zvekšali čislu zanjatih, boho mušime zvekšac. Znam u jaki uslovijog robija to ti redakciji i znam jak še namahaju napraviti programu jak upravija. Ja nje hvarim že to ta programa odlična, bo jest rozliki mezi redakcijami i kad slovo o tradiciji i kad slovo o profesionalnosti. Moja robota že bi mezi inšim dvihnu i kvalitet i kvantitet programe, bo toto co šlizi to odhod zanjatih s tih redakcijog do penziji. Mušime razdomova značas koho položime že bi predlužal toto robotu, bo nam
nam ne može biti cilj, že bi sme še zastanoveli na tej točki. To 2014. rok, macet zešet redakciji na radiju i televiziji i vi zostim posihli zenit. Vojvodina ma dlugu tradiciju informovanja na jezikoh nacionalnih zajednicoh, ali je teraz mediji, okreme javni servis Vojvodini, u njevihodnej situaciji pretoženje maju stajemne finansovanje. Najaveni prehod na budžet dajedni novinare ocenjuju jak podle rješenje. Opredeliti se za budžet. Opredeliti će za budžet, keć oholja i pojednostavlja stvari, znači kontrolu nad medijami i pretvarjanje medijoh do sluvog režimu. Nje moš kraći i jednostavnjiše povest, to jednostavno i nje treba dokazovat to aksijom. Znači, finansovanje javnog servisu na osnovi pretplati otvera možljivost za šljebodne novinarstvo i pluralizem. Pretplata osnovne židlo finansovanja i u radio televiziji Rumuniji, ali biše mediji kotri informuju na jezikoh nacionalnih zajednicoh nje mogli otrimat bez pomoci državi. Finansovanje medijoh ljem z budžetu možu sebe omožljivit ljem bar z bohati državi, duma host na tribini rumunski novinar Rajko Kornja. Naše iskustva su jasna. Naše iskustva jasni i viključno su vjezani za pretplatu. Bula je u nas taka inicijativa, po mojim domanju, katastrofalna, že biše prešlo s pretplati na budžet, odnosno, že biše s budžetu finansovali javni servisi, ali to pretpostavlja šljedujuće, že država muši biti mocna financijno, a to nije slučaj ani za Srbiju, ani za Rumuniju. Mi še šljivi, že sme ostali na finansovanju s pretplati. Pravda, že je to ta pretplata najmenša u Evropi, 90 centi, telo mešačno placi každi Rumun za javni servis, ali nam to 80% švitskih prihoda. Najše razumijeme, prerucic javni servis na budžet, u mojim domanju to katastrofa kod ravožnišći. Medijski zakoni išće všenje vošli do proceduri, ta ih prinošenje možeme občekovac až najar. Duma Nino Brajović zoz Združenja novinarov Srbiji. Pretoš išće njezna jaki vpljev novi zakoni budu mac na informovanje na jazikoh nacionalnih zajednicoh. Nažalost, ja nisam veliki optimista da će donošenje nekih zakona... Nažalost, ja nije optimista, že prinošenje dajakih zakonov da co važne premeni. Mi i poteraz mali dajakih zakoni, kotri nije taki podli, ali nam podla praksa. Znači, to je jedna čast roboti, ona bude gotova, ali nam tak najaveli kod slovo o zakonu o informovanju po konjez roka. Domam, že še cala robota prenješi i do idućovo roku, i že mi po marec, april, budeme mat roboti kolo medijskih zakonov. Mi, jak medijska zajednica, думаме, же е најлепше принес нараз шитски при закони у пакету, бо еден закон потребува други и прето треба, же беше о них беше довало источашни. Думам, же, кеду питање работа меншинских медија, велико одвичателност мају национални совити. Закон им дал права за котри ми думаме, же су неуставни, а то можливо, же би поставјали менаджмент јавного сервису, же би мали велики политични уплив на локални медији, котри информују на јазиков националних меншинох, и тот проблем муши буд зрише. Mi domame, že je rješenje fondaciji, kotri bi u svojih menadžmentov mali i nezavisnih fahovcov, novinarov. To bi bilo ljepše rješenje od terašnjih situaciji i mi še za njegu budeme zakladac. Osnovne žridlo finansovanja medijoh u Evropske uniji to pretplata, kotra u Rumuniji hviljkovo vinoši 90 eurocenti, co simbolična suma, ali popri pretplati državna televizija finansuješ iz reklamoh i s pomocu državi. Jaka bude sudjba menšinskih medijoh u Srbiji uvidzime už najar, posle prinošenja novih zakonoh. Nahodi označovanja 1. decembra Međunarodnog dnja borbi protiv SIDA, u Srbiji še realizuje kampanja pod motom A nijedan život straceni pre SIDA, zos akcentom na promociju značnosti pravočasnog testiranja na HIV, na sovitovanje za šitske osobi kotri mali da jaki rizik u bliskej abo davnoj prešlosti, jak i navčasne uključovanje osobog inficiranih zos HIV-om do specifičnog ličenja. To teško še i lići. I či može veliči sto dlugi proces te dok je li ja znam. Informisani sme prek internetu, najbarže televiziji, menje i vece, ali prek internetu šitsko. Može doznat co nas interesuje. A mladi domace i toti školjare, že še na isti sposob tak informuju, či bi trebalo može bu zažem organizovati? Trebalo bi. Za mladi bi trebalo barže i organizovati za co u školoh i u tih stretkov, gdje oni najveci prebuvaju. A norm že še i oni o šitski možu informovati prek internetu, ter za viših tokelju zainteresovani.
moje deca su još mala, tako da još ne pričam o tim stvarima, ali verovatno ovi stariji, ali upućeni su. Dost mladi, oni nju upućeni do toho i već kad tako se oni za nje su do toho i već dobiju izliječu horotu. Znahodi označovanja 1. decembra Međunarodnog dnja borbi protiv SIDI, Ministerstvo mladeži i sporta, Kancelarija za mladih, Zozuniju organizaciju v Srbiji, kotri še staraju o osoboh kotri žiju zo shivom, potim Dom zdravlja i Červeni križ Srbiji organizuju sovitovanje i testiranje na HIV. I služba za transfuziju krevi opštoho špitalju Verbas u sotrudnjstve zos epidemiologijnu službu doma zdravlja i sovitovališćom za dobrodzečnje i dovirljive sovitovanje i testiranje otrima akciju Otvoreni dveri 2. decembra od 7 po 17 godin. Tada će svi zainteresovani građani... Edišitskim zainteresovanim hraždanom bude dostupne besplatne, anonimne, dovidljive sovitovanje i testiranje na horoti kotriše prenoša prej krevi, HIV, hepatitis B i C, sifilis. Nadpominame, že prez cali rok hraždanje možu okončit besplatne i anonimne testiranje u sovitovališću za dobrodzečne, dovidljive sovitovanje i testiranje, a tiš i u službi transfuziji opštoho špitalju Verbas každi dzeň od 7 po 14 hodin. Hočnje isnuju rizični grupi, statistiki ukazuju že še každi dzeň u Švece zo shivom inficiruju 7000 mladi od 15 po 24 roki. Tot fakt na iste poražujuci, ali može predstavljati i mocni motiv za premenki. Školi tiž uključeni do akciji, organizuju rižni tribini i aktivnosti kotri maju za cilj edukovac mladih. Co še dotika školjarov, oni bar zainteresovani, prihodza na toti tribini predavanja, ali eto co smo mi zamerkovali, že kedak to zo zboku pridze da trima toti predavanja, oni vecke išlje bodni, da bešeduju, da postavljaju pitanja, takže vecke mi i volame zo zboku, či to daki doktore, zo odseku za zdravstveno vospitanje, abo predstavniki jazasa, takže vecke oni i bešeduju, pitaju, šljebodnjejši su i to ta tema ih bar zinteresuje. Nedavno je bilo prikazivano na tribinama i govorili su nam o raznim drogama i o bolestima koje se prenose. Bila je poznata pevačica, poznata i glumica, došao je i doktor psihijatar koji nam je objašnjavao kako se prenose te bolesti i bilo nam je vrlo zanimljivo i volio da se to ponovi. Da li znaš kako se prenosi HIV virus? Pa, ako, na primjer, neka dva čoveka koji se drugiraju koriste isti pribor, mogu da prenesu jedno drugome. Znamo že 1. decembra i každoho roku od veliki dzeň, ktorý po Šveceni, znači jedni češki horoti, ktorá u calim Švece dosť rozprostranjena, a to AIDS, abo SIDA, ktorú vyvoluje znači jeden vírus, ktorý še volá HIV vírus. To tá chorota znači češka, ešte vše nemôže vyličiť od nej. A známe, že ju vyvoluje tot vírus i najčastejšie še fatálno zakončuje. Co še dotýka znači samej choroty, všetci, ktorí majú SIDU, majú i tot vírus HIV u sebe. A toti, co majú HIV u sebe, znači nemúša mať SIDU, ktorá, jak da poviem, jedna organská manifestácia tých všetkých premenko, ktorý tot vírus napravi u človekovim organizmu. Znači, tot vírus napada jedni klitinki, ktorý vjazani za naš imunološki sistem, ktorý nam služa da še branime od drugih horotoh. Oni, znači, napadaju tot jeden protein, CD4, ktorý še nahodzi na tej klitinki i ona jednostavno već je nefunkcionalna u tim smislu u ktorim pri zdravoho človeka robi. Takže mame jedno nefunkcionalni limfocit, to ta klitinka, ktorá nas već je ne brani ani od običnej prehladi, ktorá može biti fatalna. Neprilapljivi fakt, že u Evropi hviljkovo vece jak 2 milioni osobi žiju zo shivom, a toto ani nje znaju. HIV še najčešće nješka prenoši znači, prejk polnih kontaktov, ktori nje sigurni. Nješka zo shivom može žiti zgluho i kvalitetno, takže še zaražena osoba liči zos kombinaciju visokopotentnih antivirusnih likov, kotri omožljubljuju uspišnu kontrolu replikaciji HIV-a. Važni ljem na čas otkrit virus.
Оз на ясень вікшину людзов здогадує на квашення капусти, на забивачки, а до єдних і на конзумування риби, найчастіше почки, бо теді починаю і ясенсько-жінські слави, а до єдних з них посні і весь не може без риби. Vidimo da u toj časti roka u odnošenju na prešli rok predavanje ribi zvenčane. Jedna s pričinom že u tim roku u kalendare menji posni slavi, ali i budjelariše praznješi, škoruješi na šitskim. Međutim, žima dlugoka, popredaše. Naše žeše riba predava od novembra po 1. maj. Nas dovame še že šitsku popredame, bo Srbije i tak nje može zadovoljiti svoje potrebi za ribu, ali muši i uvožiti. Хоч останніх років Сербія помалі звикшує продукцію риби і ще все задоволюємо лєм 30% потреби. Маме коло 14 тисяч гектарів риболову, а лєм 80% у функції коло 11 тисяч гектарів. За продукцію маме огромні потенціали, великі шанси за вивоз, окремо до Європейської унії, яка найвекший світовий увожник риби в шицьких файтах, але треба ще організовувати і понукнути переробки до зриби. To перше почало підприємство ДТД рибальства з Бачкового Ярку, а дуже мало почне і Ечка, наш найвекший і найпознавший рибалок. У плану нам очікуємо тих днів і офіційну регістрацію оплазальні та будемо увозити і морську рибу. Регістрували ми погон за курення нашої риби, а і за правення і пакування котлецок і філеток, тиж зоз нашої риби. Так що неодлуга під нашим брендом будемо мати спаковану котьку, товстолобіка і амура. У охладзальні ще прирабляє так волана швижа риба на раяду, бо ще 70% сладководній риби продукує у швижім стану, а не глибоко змерзнута, як морська. Тота риба уж знайшла драгу гукупцю. Газдовство Ечка уж лансірувало і паштети з товстобікового меса, вторим услужно робить друга фірма. Останніх років веце і нєт класичного предавання і виловлювання рибільям у єшенсько-жимським періоду. Тераз ще риба гляда през цілий рок. Чешко би було мати приходилям за тот краткий час, з оглядом, що продукція потьки тірва 3 роки. Тето ще муші робить през цілий рок. Тод єшенський вилов почало, словно 1 октября. Уж виловене 60% риби і буде тірва здас по 15 януара. Без от конца марца почнеме ярні вилов, не муше ще шицькі риби знімерів. Так вони рибу у чеше приступних озерах охабляють зараз. Обчекую вкупно веце як 3 тисячі тонн, от то 2 до 2,5 тисячі тонн конзумної риби, понеже мають 1650 гектарів активної і ще 500 гектарів неактивної поверхності озера, яка понукнута спортським рибарам. Тогорочний план продукції 850 по 900 тонн конзумний, а рибшата 160 тонн. Рибалов Свилоєву припада за друге єдинство за Патину, яка у составі Дельта Аграру і облап'я 345 гектарів. 270 ще хаснує за конзумну, а на 75 ще хова рибчата. Те єшені зо Свиловим почали 22 октября, кус позніше, як звичайно, при незвичайно цеплу яшень. Останні 6 років кармені рибов почина концом марця, кер температура води понад 12 ступні, а закончує ще по 10 октобер. Тот рок одлічний, кармели сме аж по початок новембра, та обчекуємо і ліпший урожай. В обидох риболовах ще риба кармі зоз найліпшу покарму, пелетіровану, лєм жаю у Ечки купую на торговищу, а у Свилоєву самі прав'я, понеже за другама розуміше власну сировинську базу. Утім риболове пред конец кармення риби ще дава чисте зерно кукуриці, щоб достала фіну і жовту ніансу. Прето, що самі продукують покарму і продукція риби їх відзе тунше. Не ставлюємо у тим, що нам ціна поживі ніжша, але і у тим, що маємо кваліттетні продукти. Кед нам соя зроді весі як 4 тонни у тій суші, кукуриця весі як 9 тонни, не може бути подлога кваліттету. То єдна гаранція за добру покарму. І у тим підприємстві роздумує о вищим ступнім переробляння, але за тере стоїть ще не над ньовим шори у голдингу, а директор Джапіль оптиміста і говорить, що то буде пошвидко. Тот рок з продукційного становіська одлічні і успішніше, як прийшли, кез ми мали горуце лєто, низький уровень тиси, откад доставаме воду. Того року ані сушна єшень не уплівувала на продукцію, але фінансійно тераз подлєйше, бо ціна риби намало низька, аж 10-20% ніжша, як в лоді. Існує тенденція зменшування ціни риби.
Але то ще засунові відомом, що передавання на початку децембра порожнє. Як і зараз стан, і як ще ціни рушають, продукція буде добра, а ціни будуть такі, що нам оможливлює солідний заробок. Рибалов у Вечки, понеже найвекший має веці як 200 стоємо зайнятих, плюс сезонці, та їм великі трошки за порядні плаці і шицькі другі обов'язки, що не все легко на час обезпечити. Свілоєвацькі рибалов велі менші, а мають власну продукцію поживі та їх чешко порівнювати. А же ціни риби у передавальнях низькі, то правда. Вони в Сербії найнижчі у порівнюванні з європейськими, але за наших купців все високі. Co se evropských cenách dotýká, tam mají subvencie kolo 38%, ta tamtejším produkovateľom produkcijná cena tako je nižšia. A malopredajní ceny známe všetky da skeľ raz vyššie jak našo. Takže 370 alebo 390 dinári za kilu poďky to absolútno najnižšia cena u celej Európy, nielen u Únii. Nie najväčší problém len u ceny, ale i u čarným trgovišťu. Keď by država riešila tot problém, нашим продукувателям би було вельвіщеше. От того року держава дава і субвенції – 7 динарів за кілограм придатої риби. Але комплікована адміністрація зопера відтворення голем трецини можливих субвенцій. Гледате Палету. Ізбор із емісія на єзицима «Національна заєдниця». Дев'ятий етносайм поживі піца, але й ручних роботах на Београдському саймі отримані 26 по 29 новембер. На нім 1500 продукти, 14% веця як прийшлого року, викладали 320 викладача з нашої жемі і 12 з іноженства, 6% веця як лоні. Учасники з іноженства були з околних жемов, але і з одаленших – Словенії, Гречеської, Італії, Росії та і Індії. Генеральний покровитель тієї вистави – Міністерство поліпреди, лісарства і водопривреди. То одлична нагода, щоб ми ще опознали за всіма традиційними продуктами, які допомагають у розвої туризму і унапредзуванні наших вивозних потенціалів. В останніх роках ще все бажає глядаю автентичні продукти. Сербія – то можливих основовець, бо є колаж кліматських і географських різнородностей, багатої культури і традиції. Glamočeć vyznačil i že ministerstvo poljoprivredi potera zašći celo veće jak 30 poljoprivredni i poživo produkti, davajući im znak geografskog pohodzenja. Ministerstvo najavljuje i že pošvitko každi produkt s označenjem geografskog pohodzenja dostanje i kontrolni znak, jak garanciju kvaliteta i pohodzenja, že bi bol prepoznatljivi na trgovišću. Z 220 učasnikov z Vojvodini bolo skoro 30, co krasne čislo. Vekšina bola pod pokroviteljstvom zadružnog sojuza Vojvodini. Zadružni sojuz Vojvodini od početka učestvuje na tej manifestaciji. Máme na iscepco ponuknut trošiteljom zo Srbiji i Beogradu. Toho roku sme na štandu povrchnosti 120 kvadratnih metri. 18 vykladače vykladajú produkty zo zmesa, mlieka, potom olej, soky, vína, kozmetičné produkty i tak ďalej. Prostoru za všetkých zainteresovaných vykladačov nebolo dosť, veľi ostali doma a veľi še znašli účastvujúci pod zakrycom druhých asociáciách i za druhoch. Takže na štandu Topoľské za druhých dobrých gazdoch, ktorá popri veľých serbských pozberala i veľké číslo vojvodianských vykladačov, našlo i najmladšie gazdostvo, ktoré produkuje organské produkty. Naše gazdinstvo se bavi isključivo povrtarstvom. Našo gazdovstvo še zanima ljemzos zahradkarstvom. Mi u tej hviljki u Srbiji najmlađši produkovatelje zdrave poživi na targovišću. Toho ljeta sme še prši raz zjaveli na pijacu. Gazdovstvo osnoval Predrag Kolovija, mladi človek, ktorý nemal vjazi z poljopredu, ali je rišao zapljivac do tih voda. Ani jeho sludniki skoro nemali nijake vjazi z poljoprednu produkciju. Gazdovstvo učlenjene do asocijaciji produkovatelja zdrave i poživi Srbija Organika i do perspektivne za drugi zadruga dobrih domaćina za Stopoli, ktora ma veće jak 700 kooperantov i širiša po Srbiji, ta i Vojvodini. Topoljska zadruga dobrih gazdov osnovana pred 500 rokami, že bi možljivela trošiteljom z cali Srbiji dojst do zdravih i kvalitetnih produktov, a istočašnje, že bi produkovateljov tih produktov povjazalo s trošiteljami. Pred troma mešacami počali otverac predavalni, ktorý každi dzen jest vše veci i cenoh členi za drugi i členi klubu
Та й самі граждані можуть набавити шицькі продукти кооперантів. Ми смо, ево, као што видите, Mi jedina zadruga, ktorá po prišitskih tih zadružnih sojuzoh, regionalnih i horodskih privrednih komoroh, na take velike porok nosi samostojno viklada i to už pijati raz. To šitsko naš trošoh. Ništo nam nije pomohnu, jak co tam pomagaju sojuzi i komori. Namahame še direktno dojst do kupcoh, a produkovateljoh animirovat, že bi združujući še lješće iš našli svoje mesto na targovišću. Kad obiđete to sajam, ubačite, že najvekšu čast tih produktoh ne možete najst ani u jednoj predavanji. Pričini za to je milion, ali perša i najvažnijša pričina, nije združeni su. Toto zadruga nje profitna, nje organizovana je jak združenje, njema členoh, ali ima svojih snovačov i kooperantov, každi za njih še veci. За тераз лем коло 15 члени тей задруги мають можливість продавати свої продукти у великих ланцах. Бо там досить вимагає громаду предходних робот і поступків, та то дробні продукувателі ніяк не можуть постигнути самі. Unošenje prijemno Šitsko prikazuje jak krasne i idealne, ali mame veliki problemi i neophodna nam velika reorganizacija okreme zadrugarstva. Zadrugi u nas stracili smisel, bo su nje u vlasnosti zadrugaroh, a je rižnih menadžeroh, ktori zadrugarstvo voza u pohrižnim naprijame. Zadrugi nje postoje pre profit, ali je pre zadovoljenje potrebu zadrugaroh i kooperantoh. Pitanje zadrugarstva i zadrugov u našoj ženi nijak že bi bilo rješene, jak i pitanje zadružnih majetkov, a to ti majetki še neprirodno odnjimaju i odsudzuju. Naš sobešednik še zaklada, že bi še u novim zakonu o zadrugov, ktori ljenco neprinješeni, produkcijnim zadrugom, a to zemljedzilski i remesilnicki, omožljivel povlasceni status, ke še su to tu našu poljoprivredu, ktora predstavlja jedinu našu šansu za prosperitet, vivez zos krizi. Bogu hvala, sve više mladi... Slava Bogu, u Ševece i mali i mladi produkovatelje uhodze do naših zadrugi, bo vidza, že je to prava draha. A kad rušice na targovišće za spožičene penježom i postanje se rab tim, co vam žičaju penjež, već pohopice, že se konkurencija multinacionalnim kompanijom i više ne može se rušiti z mesta. Preto še mušime združovat, že bi sme za zajednickim mocami zatrimali hodin palatok targovišća. На штанду Задружного Союзу Войводини найінтересантніший викладач нам був тот, що понукнув муку і хліб з виключканого зерна жита. У суштині брашно се радить. У сушності мука ще мелю у Жвеце і тисячі роки на такий або іншакий спосіб. Але моєму сотрудникові Бошкові Павлові Човіше удало це шка, що ще нікому не удало. Випродукова з муку з виключканого зерна і то продукт число 1 у Швеце. Stihli nam analizi z Ameriki i oni nespodzivani, že je to napraveno u Evropi. Mame ponukanja z veljih bokoh, ali mi tvrdi u tim, že licencu nje dame nikomu. To ostava u Srbiji. Za teraz pomoc nemame ani z jednoho boku, ali ozdaše i toto najdze. Tota muka ma bar z veljo enzimi i najljepše bi bilo, ked bi ju prilapelo društvo diabetičaroh, bo hto taki hljeb je, nje budze znat za totu horotu. Međutim, robiše oba z male produkciji, a pogledovanje veljke okreme u Evropi. Slovenci bi otkupili calu produkciju. Njemci, Italijani tiš. U Sloveniji tot hljeb 4 raz drakši jak tu. U Italiji je išče drakši, ali zateraše Pavlović i Gvozdanović nje daju. Nazdovamiše, že budu u partiji u tim namaganju. Poprije muki z ozviključkanova žita, vina z moje vinici, čistoho prirodnoho soku z jablukov bez špljahov, ta sok preto kvalitetni i bar zljedani. Produkujeme i batat slatku kromplju, ktora pohodzi z Južnej Ameriki. Mišame ju do hljeba, pošvitko budu i drugi produkti z ozni. Na istim štandu sme vidzeli i interesantni produkti z os kožovo mlijeka. Bavimo se proizvodnjom, ručnom proizvodnjom. Produkujeme ručno preveni midla z os kožovo mlijeka i oljejog za jedzenje. Firma nam registrovana od 2007. roku, a pretim sme mali vipitovanje targovišća z ozmalima serijami. Našo prijatelji i rodzina perši probovali ljekovitost naših midloh. Že bi nje prišlo do nje porozumenja, midla vipitani u Kikinskim zavodu za javne zdravlje. Osnovnu sirovinu kože mlijeko kupuju od kikinskih kozarov i sotrudnjstvo odlične. Za početok produkciji dostali stimulujući sredstva državi, a brali i komercijalni krediti. Dosta dobra je potražnja. Naša midla dost dobre prehodza u Srbiji, ali i u inožemstve. Vivožime dožemo okruženja, do Sloveniji, Italiji, Švedskej, jedna posilka pošla i na Tajvan. Nazdavame še že im še popača i že budze iščevi mohi za našo midla.
Pod одрок, по словах доєдних наших собеседників, припознання на тим сайме не достав ніхто з Озвойводини, але того року помеджі 12 припознання з різних гробних груп, jedno пошло і до Vojvodini, до Южного Банату, точніше до Опола. Gazdovstvo Branka Josića dostalo diplomu robnej marki za Srbiji za najljepši karfijel.